Okay. Коленима,
još je spušten, polenima ne može da udari nogama i tako dalje. Znači, ova ruka kod palca, koja drži kod palca šaku, ona drži kod palca da bude i on sam ne izlazi na polku i ide. Problem je kad radite kod te veći, da vaš centar bude u centru. Znači, s te strane Gracias.
I onda kreće brzo ruku.